I veliki pozdrav ljudi, danas ponovno u novom klipu, danas ćemo snimati jednu igricu koju nismo odavno snimali, to je PS6, Revolution Soccer 16. Snimat ćemo jedno 5-6 klipova i onda ćemo tu da završimo sa igricom. Pa ajmo tu da, znači znate ljudi kako je to sve prijatno igrali, dok nismo krenuli sa PES-om, sa PES-om igram na džojstik, pošto PS16 ne može nešto na džojstiku, ali dobro, stopirat ću. I ljudi, mi ćemo da biramo Španiju, kao što smo i prije birali, ako se malo sjećate, Španiju ćemo igrati, igrat ćemo protiv Švedske, Češke, pa Italije, znači igramo prvo, idemo po redu, pa protiv Italije, to je 3 klipa, igrat ćemo Španija protiv Španije, ljudi, znači ovako, i možda još nakon nekim timom, ako budemo stjeli, ako ne, onda, ili ćemo još jedno ponoviti, prva je Švedska, mi krećemo sa utakmicom, stopirat ću. I ljudi, počnemo sa utakmicom. Znači, to je, znači, odlična utakmica pred nama. Znači, to je opušteno, profesionalno, alergično. Ljudi, tako se to radi. Ajmo, ajde, ajde. Ajde, mogu vas gledati. I ljudi, krećemo sa centra naša lopta i krećemo. Op, zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Fernando Torres. Torres će šutati sa distanci. Kuda, šta radi Torres? Ne, fuck, fuck, fuck. Oh, fuck. Ne, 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 ne. Sada, to jest, ja mislim, još igra, tu njima Ibrahimović, dodao je laseranu, nekom, o ne, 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 e, bravo je, tu je naš Ramzi, to jest Ramos, ja njega imam i u PES-u 16, a nemoj, pa šutni, jebem ti džojstik, nisam ljudi odavno igrao na džojstiku, idemo tu izbij. Fernando Torres, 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 Torres! What a man! Stopirači. Ljudi, sada oni ispucavaju loptu. Krećemo daljim. Idemo, idemo, trči, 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 trči. Razvijaj mišiće, čavi trči. Ludečko, oho, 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 jebem te živote u pičku. Ajmo, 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 čavi, ajmo, čavi, ajmo, čavi, ajmo, damo drugi gol, ej. I, ništa od tog drugog gola, ajmo, skoči, skoči, brate, ajde, tu. Samo ti meni dobacuje. Pa ajde! Ajde Čavi, stigni! Bravo Čavi! Ajde ima neko za glavu! Šutni! Znao sam da će biti to sve. Kapiraj! I ljudi, idemo, pošto smo ubacili poluvreme, ubacili smo Andres i Njestu i kreće sa sredine, oni sada u drugo poluvreme krećemo. Trči ka golu, 1-0, znači ljudi, imao sam sjajnu priliku u 45. minutu, ali nisam je tu iskoristio. Šuta, bum! Stopirat ću ljudi. I ljudi, oni opet kreću, dali smo drugi gol, valjda ćemo dati još jedan gol. Stopirat ću ljudi. Men se bio isključio joystick, pa idemo dalje.
nešta neće da mi radi, pa sam ga ostavio, igram sada na tastaturi, mada mi je to malo i lakše zato što igram stalno, svaki dan igram ljudi PES 16 i u tom PES-u igram na tastaturi! I onda malo lakše sad sve ono na te ljudi da odradim što ljudi dao je hat trick Fernando Torres. Vidite, veseli se, samo da vam kažem, moram ovo smanjiti, da vam kažem za Minecraft, a ljudi, mi nismo bili snimali čitav sedmicu Minecraft, ali smo preko subote, nedelje, snimili ukupno i subota i nedelja, 5 ukupno klipa, znači ukupno i subota i nedelja, 2 smo u subotu ili 3, ne znam, ne, 2 smo... Čekaj, dva smo u subotu, a tri smo juče snimali Minecrafta i pet ukupno, što nismo snimali, nema veze, zabi nam je jedan, jedan kao ni jedan, ljudi. I stio sam da vam kažem šta sam ja uradio Minecraft. Danas ja dođem iz škole, a rekao da, pošto imamo ono dijelce zlatno i kako se zove, da nađem jedan čest da stavim to dijelce. Imamo jedne čizme, što, ovo ja ću staviti. I odem ja u pećinu i odem gdje smo, da li smo ono jednom snimali. Ne znam tačno, i gdje sam malo i postavljao i baklje, i doli ima zlata, znate kad smo ono bili kopali zlato, kad sam ja našao, ali trebalo nam metalni kramp, i to je ništa bilo, i juče ja posle klipa napravim metalni kramp i mene je ubije, znači zombi me ubije. Ja danas odlučim da napravim još jedan metalni kramp i da odim doli. I ubije me, nemam pojma šta me ubilo, da li creeper, da jeste creeper, sad sjećam dobro, tako je, to je gotovo, ubio me creeper, i onako, opet ću napraviti od metala, i siđem dole, ljudi, i iskopam zlata, i imamo sada 3 zlata ukupno, a imamo i 3 zlata, a imamo ono, ispekao sam zlato, imamo 3. Pa sam ja napravio zlatneni mač, ja mislim i kramp sam napravio, ne znam tačno, sad da li sam napravio i kramp, jesam lopatu napravio i dođem ja, izađem iz kuće, opet ono što je bilo čudno, ono, sa strilom zlatan, sa strilom, dođem ja, ubijem ga ja i pokupimo dijelo, joj, men dobro, ono, znate ljudi, odlično, imam 2 dijela, jako mogu, posle dođe tak isti, ali samo zombi ljudi dođe, i izleti on, ja ga, ubijem, on jedno, respanujem se, i duga, i ubijem ga. Imam, od tog zombija se dobija kapa, ona baš ono začarana kapa i ovako dijelo. I za sad imam ljudi začarane 2 ova prsluka, imam začaranu kapu jednu, a ostalo je zlatneno ovako. I onda u sljedećem klipu ne znam tačno. Šta da radim, bila je još zlata dol, ali našao jedan, našao jedan onaj što strelom zlatneni, a sa strelom, znate ljudi, pa rekao da me ne ubije, bolje to, i onda sam se izvukao i popeo gore. Pa ćemo vidjeti, možda u sljedećem klipu uzmemo taj jedan kameni kramp i opet odemo, uzmemo baklje. I opet odemo, siđemo dole i pokupimo to, znate. Mi ćemo raditi 4 sezone, sad ću vam to reći. Kako? Uzet ćemo u prvoj sezoni, pošto snimat ćemo, znate kako snimamo na taktnom telefonu. Sad ljudi, znači, to jest moj telefon snima na taktnom Minecraft. I ljudi, uzmemo, uzet ću ja
Najvratnije ću dobiti zimus, to jest čim se završi ovo polgodište, a sreća vam je to, jer kad dođe zima, ja neću učiti ništa, znači posebno, učit ću kasnije malo, natem neću puno, ali dobro. Dosta će biti klipova, to jest bit će vlogova, kako sam, kamo se i sve to. I znači, vraćamo mi se na Minecraft, mi smo završili utakmicu. I sad, idemo ovo. I ljudi, u Minecraftu, znači to ćemo raditi i radit ćemo sezone. Bit će 4 sezone, 4 ili 5, bit će 4 uglavnom, ali će biti 100 i nešto, ali preživljavanje samo. Ali će biti 5. sezona, raditi 20, možda 25, 30 klipova ćemo snimiti, imamo 200 i nešto, a imat ćemo 100 sa 4 sezone i nešto, ne znam tačno. I to je to, ljudi, stop.